Poštovani gledoci, dobro jutro. Nastavljamo sa našim poslednjim jutarnjim programom u 2015. godini. U cijeloj zemlji temperature ovog jutra ispod nula, najhladnije na Kopaoniku minus 16, Smederevska Palanka je najmanje hladna sa minus 1 stepen. A kod nas u studiju vrelo, u zvuke trube, samo za vas ovog jutra iz Vladičinog Hana, u jutarnji program došao je orkestar Dejana Ilića. Trubači i Dejan Ilića sa nama do kraja jutarnjeg programa. E sad, izvinite svi ostali, ali naši najslađi gosti ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Evo ja ću redom da vas predstavim. Ko ne zna, mislim da svi znaju. Anđela, Luka, Aleksandra, Dunja i Anja. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Super. Super. Da. Jeste našli vremena da dođete i kod nas? Da. Da, vi imate dnevnik tek večeras, jel da? Da. Tako je, znači sada može, ima vremena. Dobro, jeste se vi spremili za večeras za Deda Mraza, ja vas da pitam? Da. A kako Deda Mraz dolazi kod vas? Pa dolazi tako zbog pomoću njihovih igrača koji vuku njegove velike, velike sanke, a u njima je Deda Mraz sa džakom punim poklona. Punim poklona, dobro. Da. E sad, Luka, Deda Mraz uđe kroz odžak, jel da? Da. A šta se desi ako se on zaglavi, ako se ugojio? Pa, onda može da izađe da uđe u vrata. Pa šta ako se... Ko je ovo? Dragi moji. Pa dobar dan. Dobar dan. Dragi moji. Princezice moje. I princ. I princ. Pa kako ste slatki, kako ste se lepo obukli i doterali. Ali nasmeda lica, to je pun pogodak. Jel da? E, a ko dobija poklon od Deda Mraza? Dunja? Dobro, Dunja, evo. Reci ti, ko dobija poklon od Deda Mraza?
Svi koji su dobri dobijaju poklon od Deda Mraza. A kako to dobri? Jel dobri u smislu da su bili dobri, slušali su mamu i tatu? Da. Ili su bili dobri u školi sa dobrim uspehom ili šta? Za sve. Za sve? Za sve, tako je. Aha. Dobro. Izvoli, Anđela. Ajde. I dobro je, i dobri su oni koji mogu da slušaju i koji nikada ne prave nestašluke, tako i moji iz vrtića, znate samo šta rade. Šta? Znači, prevrću se po tepihu, pa tamo pa vamo, a kada radimo ne znaju baš ništa. Pa dobro, ali oni možda treniraju rvanje kad se prevrću? Ili gimnastiku. Po tepihu. Vole gimnastiku. Da, ali oni se u vrtiću tuku, prepiru se oko kocka. Dobro, kako se zove... To ćemo promeniti, popravit ćemo. Anja, reci ti me, hoćeš ti da sedneš kod mene u krilo? Ajde, ne mogu ja da sedim, pričam sa vama ovako da stojim. Sedi ti kod mene, i sad mi je lepo reci, ovako. Kako se zove žena Deda Mraza? Baba Mrazica. Bravo. Pogodak. Bravo. Jedan tačan odgovor. Jest, evo, tu je Deda Mraz da potvrdi. A ko vozi sanke Deda Mraza? Irvasi. Odlično. Pa šta je zaslužila Anja? Jedan veliki poklončić. I jedan veliki poljubac. Joj. Tako je. E, sad ja vas da pitam. Ajde sad vi meni recite. Vas su sigurno pitali mama i tata ili neki prijatelji šta želite za Novu godinu. Jel' tako? Jasno. Ajde reci. Ja bih žela za Novu godinu da dobijem knjigu neku o istoriji. Kojoj, srpskoj istoriji ili svetskoj? Srpskoj. Dobro. I želala bih da dobijem... Još nešto, neki slatkiš možda? Obavezno. Ne, ne slatkiš, dobro. Moramo da vodimo računa o liniji, tako je da budemo. Ali i o zdravlju. A šta si ti poželela, Dunja? Ja sam poželela lutku Mašu i Medveda. Mašu i Medveda, pa ja to volim isto. Lepo. A Anja? Ja sam poželjala pernicu i neke kockice. Neke kockice. A pernicu sa olovkama ili sa bojicama ili sa flomasterima? Ima tri strane, možeš da motaš. A, tu pernicu, jel da? Da. Ja se nadam da Deda Mraz sve ovo sluša. Šta je Luka poželeo? Ja sam poželeo da mi tata odobrovali da dobijem psa i jecu. I? Jel stiže pas? Ne zna se. Ne znam. Dobro, tata, čuo si tata. Pričat ćemo sa tatom, da se tata odobrovolji. Da, da je Mraz će to da reši. Anđela, šta ste vi poželeli? Ja želim divni butik i Olafa koji peva i priča. Divni butik? Da, da, to je jedna iz moje Mali Pony. Aha, pa šta ona ima radnju sa stvarima i garderobom? Da, kao njen, kao ona tu živi. E sad vi meni recite. Šta mislite, šta je poželeo Deda Mraz za Novu godinu? Da budemo srećni i radosni. Ne, ne, šta je on poželeo za sebe? Aha, ajde. Kolačiće. Šta? Izvoli. Kolače. Dobro, ajde da čujemo dalje. Tortu. Jač. Tortu, šta kaže? Još kolačiće, dobro. Sreću i radost. Sreću i radost. Odlično, Anđela. Šta je Anja poželeo Deda Mraz? Da smršam. Tako je. Ko da smršam? Ja, pa to baš možda ne bi bilo najbolje. Šta je poželeo Deda Mraz, Anja? Dunja? Ne znaš? Hoćeš da ti kažem šta je poželeo? Možda neki losion za bradu? Malo svežine, da. Jel da? Ili možda... Ali ja bih dodao, uvek nije dovoljno prijatelja i ljudi dobre volje. Znači, okružimo se dobrim ljudima, dobrim prijateljima i sve će nam ići, ako ne baš najbolje, bit će dobro. Kada dođeš kod mene, možeš da očekuješ kolačiće i mlijeko. Puno ti hvala. Jao, kako može Deda Mraz da odbije to prosto? Pa prosto ne mogu da odbijem. Napravit ću ti u obliku tebe. Anđela, je li imaš ti odžak? Imam četiri odžaka. Četiri? Pa ti možda primjer tebi četiri Deda Mraza mogu da dođu.
Ako nema odžak? Prohodan, ja ću ući možda i kroz prozore, tako, nije to problem. I preko terase, može? Sva četiri su ovako, ovoliko debela. Znači, može da prođe. I odgovara me veličini. A šta se dešava Deda Mraze ako neko nema odžak? A bio je dobro. Uvek se mi snađeva. Pa tu su zato osmišljena vrata, prozori i neki drugi prolazi. Tako da se mi snađeva. Teras, svaka čast. Anja, je li kod tebe može da dođe Deda Mraz? Može. Može? Je li ga čekate večera? Da. Čekate ga? Kao što ja čekam njihov mali dnevnik. Ja prosto uživam da vas gledam. A može i stepenice? Može, pa kako? I put, i stepenice, i staza, i travnjak, i cveće. Da. A moram da uđi kroz vrat. Pa normalno, pa to je sve normalno. Nastavit ćemo mi da pričamo, nećete vi nigde da idete, samo mi da najavimo sledeću priču. Naime, od početka novog reda vožnje na železnici 3. decembra iz Beograda se može direktno putovati do Moskve. Putnicima su na raspolaganju spavaća kola ruskih državnih železnica. Putnici koji su sinoć pošli iz Beograda novu godinu će dočekati u vozu i to na teritoriji Poljske. Dokle vi putujete? Putujemo do Moskve. Zašto ste odabrali baš voz? Pa eto, čisto da probamo, pošto smo čuli da je otvoreno skoro ova relacija, baš da probamo kako i šta. Ruske železnice posle nekoliko godina uspostavile su direktnu vezu između Moskve i Beograda. Reč je o ovom komfornom vozu koji saobraća od glavnog grada Rusije do Sofije, a zaustavlja se u Varšavi, Bratislavi, Budimpešti i Beogradu. Iz našeg glavnog grada svake večeri u 21.50 polazi na putovanje dugo 42 sata. Voz ka Moskvi krenut će za nekoliko trenutaka. Gde ćete dočekati novu godinu? Voz će dočekati novu godinu u okolini Varšave. Kola za spavanje iz Beograda imaju ukupno 6 ležaja, a cene karata se kreću od 60 do 300 evra, zavisno od destinacije. U sastavu kompozicije do Budimpešte su i naši vagoni prvog i drugog razreda i osoblje. Da li povlastice naše železnice važe u ovom vozu? Pa, zapravo za Budimpeštu postoji širok spektar povlastica i ponuda. Za ovu relaciju izdvojuju ponudu Budimpešta Specijal. Ona je u jednom pravcu, u drugom razredu 15 eura, za povratno putovanje je 26 eura. S obzirom da je ova linija nova, da putovanje dugo traje, interesovanje za sada nije veliko, ali broj putnika svakodnevno raste. Ipak ovo je prilika da se za kratko vreme obiđe dobar deo istočne i srednje Evrope i prava je poslastica za istinske ljubitelje železnice kojih ima svuda u svetu. Ovoga jutra kolega Jovan Memedović. Ovog poslednjeg dana u 2015. i poslednji jutarnji program u 2015. godini. Kao Deda Mraz. Dobro jutro, Joco. Dobrodošao. Najavljujemo jedan specijal koji će gledaoci imati prilike da prate na programima RTS-a. 1. 2. i 3. januara, znači tri dela. Samo po sebi govori koliko je to što smo snimali trajalo. A šta smo hteli? Hteli smo da obeležimo 100-godišnjicu albanske Golgote, pa moji prijatelji i ja imali smo specijalan čamac, pa smo seli u čamac i veslali 33 dana, 1200 kilometara. Najveći teret tu je podneo idejni tvorac tog projekta, moj prijatelj Peđa Tripković, sa njim Miloš, moram da kažem da su tu bili još i moji prijatelji Spale, odnosno Negovan Spasić, Dragan Čelebić i ja. Tako je, da napomenemo i da ne zaboravimo da si čitavu tu akciju i podvig najavio u jutarnjim programu. Mi smo te ispratili. Kad smo kretali, jel? Tako je, tako je. I ja sam to skoro i zaboravio. Eto, ja sam tu da te podsjetim. E, dobro, sad čin da nekom odeš počast na taj način može da se uradi i na mnogo jednostavniji i na lakši način, odnosno da preletiš avionom, siđeš, dođeš do Krfa, odeš na ostrvo Vido, položiš venac ili šta god, plaketu, u mauzole i na grob naših predaka, ali nije to to. Mi smo mislili da treba otprilike osjetiti kako požrtvovanje neko, osjetiti taj život u putu, u mučenju i u žrtvama. Što sporije, to nekako vernije. Tako je bila ideja. I to smo i uradili. Kažem, najveći teret poneli su njih dvojica, a mi smo radili na smenu pomalo. Što se toga tiče, sad su tu priče tipa da se što više sazna o takvom nekom događaju. Nije to poenta. Poenta je da onaj ko zaista ide da ode počas da to uradi
za svoju dušu, odnosno za učast tih predaka i da to bude što vernije. Bar tako smo mi to zamislili. Evo, ovo je nešto kao najava, nekih 2 minuta samo ukratko, pa ćemo još nešto reći i za druge koji su to uradili ove godine. Događaj iz naše istorije. Povlačenje srpske vojske preko Albanije u Velikom ratu. Pre tačno 100 godina. Svima nam je potreban jedan pogled unazad. Da se podsjetimo šta je to borba, izdržljivost, hrabrost, stradanje, ali i istinsko življenje. Odlučili smo se na putovanje da bar nešto od toga osjetimo na svojoj koži. Veseli smo od jednog na drugi kraj mora, 1200 km, 35 dana od Kavale do Krfa. Veslali smo na smenu, 2 sata veslanja, 1 sat odmaranja. To je za mene bila Golgota. I tako danima, nedeljama. Stigli smo tako do Krfa, do ostrava Vido, poklonili se nad plavom grobnicom. Uradili smo to u čast naših predaka, a za buduće generacije. Morali smo to da uradimo. I to nije sve, niste vi jedini koji su u čast predaka veslali, neki su to uradili na drugi način. I čak i teže. Čovjek koji je iz Irske je uradio maltene nestvarnu stvar, prepešačio od Beograda do Krfa i vratio se nazad 2000 km, promenio 2 para patika. Sa svojim psom. Njegov pas Pajo takođe, to je Mark Keating, ali istovremeno, osim što je skrenuo pažnju na taj svoj podvig, šta je zapravo hteo da uradi? Da jednostavno podsjeti na decu koja su i teško obolela i odradio je tu humanitarnu akciju, odnosno simbolično uplaćivanje ili kako već na poziv na broj. I nekako smo mi izgleda u žurbi i zbog situacije u kojoj živimo skloni da kad neko krene u dobrovoljnu akciju da kažem sad ko će se baviti tim stvarima i nekako pored toga prođemo. I onda je bio potreban događaj, odnosno jedan čin požrtvovanja ličnog da skrene pažnju kako bismo se i mi malo podsjetili na takvu decu na onkološkoj klinici. Znači, veliku stvar je uradio čovek i ja bi mu dao stvarno, na prvo mesto bi ga ove godine postavio kao ličnost godine, on je bar za mene. Njega smo i videli u jutarnjem programu, naša reporterka ga je snimila kad je postavio šator ispred klinike. Tako je, kad je spavao ispred klinike i kada je pozvao sve da se priključe toj akciji. I momci, njih petorica, koji su maltene profesionalci u smislu planinarenja i boravka u prirodi, su proučili put kuda se kretala naša vojska u povlačenju u albanskoj Golgoti i bukvalno tom stazom su prepešačili, planinarili i to je za njih bilo 200 km, ako se ne varam, ili više. 280 km su prepešačili za 8 dana, oni su to radili na vrhunskom nivou. Također su završili svoj put na ostrovu Vido i tu odali počast, stradali. Eto, to je to. Joco, u čast predaka, 1. 2. 3. januar, samo nismo rekli u koje vreme? 1. i 2. januara od 16:30, a u nedelju 3. januara u stalnom terminu emisije, sasvim prirodno. Znači. Taman kad se probudimo i odmorimo od... Nije samo veslanje, nije samo taj fizički deo tu, ima i drugih stvari interesantnih. Ipak je to put koji je trajao. I ima uvek prirode, jer to je sasvim prirodno. Uvek. Hvala, Joco, najlepše. Vidimo se sledeće godine. Jel? Vidimo se i želim... I za novu godinu zajedno slavimo. Za novu godinu, tako je. Tako je, zajedno slavimo, pevamo i pozivamo sve gledalce večeras od 21 čas. Očekujte neočekivano i od Jovana Memedovića posebno. Želim ti puno sreće, uspeha i dalje u saradnju. Jedna od emisija RTS-a koja ima sve više publike, čiji učesnici postaju prave zvezde, muzički spektakli, Ja mogu sve. Šta su nam učesnici poželjeli u 2016. Gledalcima RTS-a želimo sreće i radosti, lepih trenutaka i osmeha, druženja i poljubaca, mnogo ljubavi i topline i para. Ma kakve pare, love i love. Zdravlje
To je ipak najvažnije. Jednostavno ispunjenje svih želja. Malo pre smo pomenuli, ali nije zgoreg još jednom da kažemo, večeras u 21 čas počinje novogodišnji program RTS-a i to pod sloganom Očekujte neočekivano. Veliku ulogu imali su svi orkestri muzičke produkcije RTS-a. Sa nama ovog jutra Bojan Suđić, šef i dirigent simfonijskog orkestra i umetnički direktor muzičke produkcije RTS-a. Dobro jutro, Bojane, dobrodošao. Dobro jutro, hvala. Naime, ti si imao priliku da učestvuješ, ti si u studiju, simfonijskom takozvanom studiju. Pa simfonijskom i horskom. I horskom, da. Ne mogu zaboraviti horovi, to čak tri hora. Tri hora, hora, veliki hor RTS-a, dečji hor i kolibri. I kolibri, tako je, tako je. Bilo je tu naravno i gostiju, pored naše naravno simfonijskog orkestra, bilo je tu i gostiju, pre svega ansambl Kolo, ljudi koji se bave savremenim plesom. Tako da je jedan veoma živ, neobičan studio, jedna neobična situacija u kojoj su se muzičari našli, ali mislim da su svi dali sve od sebe da jednu novu sliku i jednu novu mogućnost klasične muzike, uslovno klasične muzike, pokažemo. E, ja moram da vam kažem nešto. Prvi put kada sam pre nekoliko dana čula vaše izvođenje nekih pesama, to je bilo potpuno iznenađenje i oduševljenje. Eto. Ono što ste vi odsvirali na vaš način, ali neću da otkrijem šta i kako, svaka čast vama na čelu i svakom članu vašem ponosu. Ja sam ponosan što zaista stojim na čelu tih ljudi. Muzička produkcija ima 7 ansambala, to je samo jedan deo, ali svi koji su se i našli u drugim studijima, to su i Narodni orkestar, Narodni ansambl, Big Band, i te kako su dali sve od sebe i to su sve vrsni muzičari, pokazuju se koliko je jaka muzička produkcija i koliko su to odabrani ljudi koji stvarno sa ponosom mogu da predstavljaju i RTS i našu kulturu. Nema tek tako mnogo prilike da se to vidi na jednom mjestu. Evo ovdje se vidjelo i vidit će se zaista na jednom mjestu sve. Tako je. Očekujte neočekivano, večeras od 21 čas. I samo za kraj želim da kažem, tek ćete vidjeti nešto neočekivano od našeg Bojana. Onako kako ga ne znate i nikada niste vidjeli, a ja sam uspjela to da otkrijem. Bojane, hvala najljepše. Hvala, hvala. Puno hvala, sreće, hvala. Uspeha i zdravlja u narednoj godini i dalje da se družimo ovako lepo i da sarađujemo. Također i vama i svim gledocima. Hvala još jednom. Ostanite sa nama, bit će još muzike koje nam pomaže prosto da lakše uđemo u posljednji radni dan ove godine, ali da se pripremimo za slavlje.